Hadžibek pita Sikteruša. Svako zna za kahu Sikterušu, a more bit niste znali da ima i pita Sikteruša. Nastala je ona fina vremena dok su samo muškarci radili, a žene se brinule za kuću i djecu, a najviše za sebe, pa bi se iskupljale jedna kod druge, a ljudi zamaknuni sokak biva odu na posao. To se kahvendisalo taj vakat. Pravila se razna jela, pričale se razne priče, a bome najviše tračalo i ogovaralo one s kojima su juče tračali i ogovarali druge, a kojih danas s njima ne ima. Ne se, znalo se u kog se ide na šarenik, u kog na zeljanik, topu, kljukušu, a u kog napitu, na šta slatko ili kahu samo. Ljudima se štogod nastavi da se zadugo vari, pa bi tako iskuha i ubi sve što je valjalo u povrću i alumesu. Ljudi su bivali sve mršaviji i suhlji, a žene sve deblje i deblje. Ni dimije nisu mogle sakriti obline i širine. Ne bi ni znao za ovo sve da jednom, kad je na moju fatu došao red da primi žene, napravila krompirušu pa poslala Hamu pomahali da ih sazove. Idi, sine Hamo, zovi kone da hi otarasim. Hamo još nije ni u školu pošao, a za redo pomahali i sazivo kone onako kako mu je mati rekla. Zove vas mama na krompirušu da vas se otarasi. Bilo je to davno, davno kad su ljudi išli na posao, a žene se sazivale, a danas niko nikog više ne zove. Haman smo se s nečim svi otarasili jedni drugih.